Daleka putovanja, letovanje i odmor uz morske talase ove godine za većinu ostaće samo pusta želja. Zbog mera bezbednosti i opasnosti od širenja koronavirusa, mnoge zemlje uvele su stroge propise za turiste. Ulazak u pojedine države mnogo je komplikovaniji, a uz to vrši se nasumično testiranje stranih državljana. Sve u svemu, ova letnja turistička sezona nije pogodna za turiste, ali ni za ugostitelje, hotelijere i turističke agencije. Većina aranžmana u ranom bookingu je otkazana. Ova turistička sezona neće biti realizovana kao prethodnih godina. Sve što se planiralo i rani booking i sve došlo je do poremećaja zbog virusa, tako da ova sezona, ja stvarno ne znam kako će izgledati u narednom periodu. Sve ono što je planirano neće se realizovati, sve je stornirano, rani booking je storniran, sad ne znam u narednom periodu za 2,5 mjeseca da li će doći do neke promjene, da li će se ljudi odlučiti da uopšte idu na letovanje. Kako saznajemo, oni odvažniji koji će ipak otputovati na odmor opredeljuju se za destinacije u našoj zemlji. Evo preporuke. To su banje, planine, ali mislim da ove godine u svom nekom aranžmanu ili nekim prijateljskim, rodbinskim odnosima da će se tako realizovati njihov odmor. Možda u vašoj bližoj okolini postoji planina, reka ili jezero uz koje bi godišnji odmor imao svoj smisao. Ipak, savjetujemo da budete oprezni, da poštujete mere distance kako bi vam godišnji odmor ostao u lepom sećanju.